Udruženje Osmeh u svom statutu ima između ostalog i cilj da učestvuje i radi na razvoju programa koji su zasnovani na potrebama dece, pa smo smatrali da ukidanje finansiranja saobraćajno-školskog centra od strane Ministarstva prosvete može negativno da utiče na bezbednost i na saobraćajnu kulturu dece u našem gradu, a takođe i kasnije odraslih građana. I zbog toga smo preduzeli odmah neke mere, konkurisali smo, izašli sa jednim značajnim projektom i važno je da se nastavi kontinuitet i da saobraćajno-školski centar ne prestaje sa radom. Odmah nakon potpisivanja ugovora počinjemo sa realizacijom aktivnosti. Predviđeno je da sada već učenici četvrtog razreda krenu na polaganja. Biće organizovano opštinsko i okružno takmičenje Šta znaš o saobraćaju, a u junu mesecu i takmičenje Saobraćajna značka.